I evo nas u studiju posle kraće pauze. Kažem kraće za nas zato što je nama vreme proletelo sa našim gostima koji su upravo ušli u studio sa klavijaturom i onaj obećani kafanski moment kao što je Bojana rekla sa početka emisije. I došlo je vreme da vam predstavimo bend kao bend. Marko i Gile došli su danas. Uveseljavaju danas, jel mogu tako kažem? Da, da, napravimo mi život. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas naši veliki pozdrav. Mi smo jedva čekali da nas se pridružite, da napravimo tu kafansku atmosferu ovdje u našem dnevnom boravku. I volimo tako da udarimo kontru, što bi se rekla, u srebela dana kada svi rade, mi da lepo zapevamo, a i petak, posljednji dan radne nedelje. Jeste, pred vikend, hvala lepo da se opustimo. Da, da, da. Jel vi to? Da se zagrejemo za vikend. Mi se stalno zagrejemo za vikend, ovaj vikend isto radimo svadbe, tako da, eto, mi svaki vikend veselo. E da, vama svaki vikend radan. Jeste. I koliko unapred ste bukirani, je li to znači? I to dosta, pa mislim do kraja oktobra smo sve zakazali. Poslednji datum koji je pogođen je 8. marta 2019. 2019. Ali dobro, bukvalno svadbe, mislim, možda i do novembra, imaju novembra jednu svadbu. Ali da, imamo dosta angažmana za sljedeću godinu. Ako ne možete da verujete da ljudi zovu za proslave, za svadbe, venčanja, već i sljedeće godine. Da, zovu ljudi dve godine, ja nisam verovala, to sam pričala u jednoj emisiji. Da, unapred dve godine i dragi domić je bio u pitanju, dve godine, kao što ja ne želim da njega neko rezerviše, ja hoću da ga imam za sebe. Dobro. Pa lepo, ako zna dve godine unapred da će se oženiti, to je divna stvar. Svaka čast. To što ga istvarije. Ko zna šta može se promeniti. I mlada može se promeniti umeđu vremenu. Ali dobro, bitno da on ima dragog. A vidi, muzika je najbitniji faktor na veseljima svim. Par za mene, kad odem na neku proslavu i svi nekako je muzika. Pa mislim, mlada, mladožena, to je tako relativna stvar. Bitno je da ti imaš svog pevača. Tako je. Pa ćemo vidjeti kako ćemo. Bez muzike, realno ne može dobra atmosfera na svadbi. Muzika je broj jedan. Ni sala, ni to koliko je važna muzika. Ali vi ste ranije, čini mi se, više radili klubove, diskoteke, splavove, ako se ne varam, a u posljednje vreme više svadbe. Ali to zato što pevači obično kaže da to je isplativije ili prosto je takav period, da kažem, u vašem poslu. Znaš kako, radili smo mi i sada radimo i klubove i kafane. Ali ređe, je li tako? Ali ređe mnogo zato što smo se više odlučili ka tim proslavama, svadbama. Zato što jednostavno u karijeru koju ulažemo, mi planiramo da izdamo album uskoro, naš prvi. Jednostavno, mnogo financija treba se odvaja kao što vi svi to znate. I onda dosta se više zaradi na tim veseljima, svadbama i sve. I opet negde ti imaš na svabi 300-400 ljudi, to je kao u nekom klubu. Svi te slušaju i mlađi i stari, što je uvijek dobro. Uvijek na toj svadbi gde radimo, priđe bar dvoje, troje njih, kaže, e, hoće vi da nam radite na svadbi. E, to sam htjela da pitam. I napraviš naš opet dogovor za dve svadbe, naprimjer, koje nisi planirao. A to je nekako i najbolji marketing za vas kad radite ta veselja. Par njih, eto dvoje sa tog veselja vas zove za njihovo veselje. Ali ni te svadbe nisu kao što su nekad bile. Sad su svadbe dosta urbanije, pa skoro bude kao u klubu, je li tako, Gile? Skoro pa identično. Identično je ono, kad se pogodi da su gosti veseli i mi kad radimo naš deo posla kako treba, kao što ga uvek radimo, onda baš bude dobra žurka. To ne podsjeće na one svadbe koje su bile nekada. Sa svim onim silnim običajima. Da, da, da. Retko kad dešavalo se da u nekim krajevima Srbije da ima tih običaja, ispijanje čuture i tako to. To je sve lepo, da, ali uglavnom mi radimo svadbe najviše u Beogradskom okrugu. E sad, pošto radite svadbe, i nekako mladenci sad imaju te neke posebne uslove kad dogovaraju sa muzičarima. Jel vi više volite ste od onih bendova što više vole da nekako sami biraju šta će sviraju na svadbama ili volite da vam organizatori tih nekih proslava kažu e, svirat ćete ovo, nemojte da svirate? Sve je stvar dogovora. Mi smo otvoreni za svaku vrstu saradnje. A zabranjeni spisak od strane mlade, mladoženje, to postoji, verujem. Na posljednji par svadbi ovo je bilo, na primjer, tri Dragana pesme koje ne želi da čuje, na primjer, da. To su ali postavljene bivše devojke, jel? Mlada. Pa dobro, da, zavisi kako ko, znaš. Na primjer, imaš negdje gde radimo svadbu, gde pevamo neki narodnjak koji je ultra hit, a na primjer, toj svadbi, na primjer, krenemo pevamo taj narodnjak, mlada pogleda ko meni, ko ne, meni. Vi nastavite sa, o, ma, glomi se. Znači, to se dešava, to je normalno. Svuda uglavnom traže za tortu neku pesmu da se skine, ako ne znamo, i za prvi ples. A šta su to sad najčešće pesme na svadbama, te himne za
Jesu sve jedno te iste? Za prvi ples je mnogo ona Nina Badrić, Dan i godine. Dan i godine. Uglavnom te lepe baladice. Te baladice, da, Mirna. A rođa, kaže da je rođa... Dobro, u tebe sam zaljubljen, ali to je već koliko godina. Pa zato ti kažem, nekako. I Lutka od Sarsa, koja je već... Je li prošla era te pesme, to me interesuje. Je li prošla, mislim, ta era te pesme, s obzirom da su svi negde tražili non-stop Lutku, Lutku, Lutku? Da. Pa sad sve manje, da? Pa jeste, sad smo radili nešto novo. Kako se zove od Sarsa, isto ona pesma što smo skidali za prvi ples? Ne znam naziv pesme, ali isto je lepa u njihovom fazonu. Meni je onako čudno malo pesmica. Niko je do sad nije tražio. Ali lepo je ispala, lepo smo izvedali. Eto, vama ideja je da vi napravite neku takvu pesmu, odnosno himnu za svadbe, s obzirom da se stalno na... Ne znam da li je Sars planirao da im pesma postane svadbarski hit. Svadbarski, sigurno nisu radili. Ali su uspeli u tome. Pa isto ono jedno vreme bilo da te voli, malo je reći. Da te voli, ajde. Dobro, da, to je bio pre hit. Ali nećemo čuti danas. Živi da te volim je hit veliki Sad Kovačević za svadbe za prvi ples, da. E, a šta je ono što vi volite da svirate za svoju dušu, a za vašu dušu da to bude evo baš ovaj trenutak u ovoj emisiji? Evo za našu dušu, na primjer, ove pesme što smo sad pripremili. Da. To jako svi mi volimo iz benda. Naravno, volimo sve vrste muzike da slušamo svi, ali nekako ja sam... Sad smo skoro kupili jednu pesmu, prelepu baladu. Pričali smo, mislim, u prošle emisije o njoj. Divno što radimo. Treba uskoro snimamo spot za nju. Nekako se ja pronalazim... više ka baladama, ali jednostavno imamo i pesmu Ono radi vino koja je stvarno hit u Srbiji postala i snimat ćemo i jedan sad tako taj fazon te pesme Radi vino da bi imali bržu za svadbe, za klubu, za sve. Da, ajde onda da čujemo. Gile je počeo da radi sa klavijaturom, da vidimo u njemu. Da se uvertiramo. Šta ćemo prvo? Pa Laku noć. Ajmo. Znaš da si tu, šta god da kažem, šta god da slažem, tebe ne mogu. Znaš da si tu, tečeš u krvi, nemiru prvi, tebe ne mogu. Laku noć, tamo gde si možda svanulo je, u snama. Oči sklapam jer je sve to moje. Jesen će, tamo gde si možda cvetalo je. Ti bar znaš kada imaš me, a premalo je. Ja uživam, a ti me snimaš. Ne, pa moramo da imamo live i na društvenim mrežama i na našoj televiziji, svuda, pa tako je. Marko, ja pratim Instagram tvoj, izvini, i pre neki dan sam gledala story i pevao si od Kerbera pesmu. To je sa svadbe, verovatno. Ne znam šta je bilo. Tvoj glas leči, ali stvarno leči. Ima ona terapija muzikom i ja mislim da bi ti baš bio dobar u tom poslu. Treba možda i sa time malo da se pozabaviš. Nekom terapeutskom muzikom. Pa terapeutska, baš leči. Da leči se glas. Umiriš, imaš umilni glas, baš prelep. Neobična boja glasa. Hvala ti. Dobro, da, je malo onako promukan glas, da. Da, pesak u glasu, kako se tako kaže. Marko je pravi tenor. Da, tenor. Pravi tenor, jako visoko može da peva, a Bog mu je podario tako veliki talenat da svakome prija. Eto, hvala. A kako je saradnja kod vas u bendu između vas, članova? Jako dugo radimo zajedno, kao i u svakom odnosu. Desi se ponekad nesuglasica, ali generalno... A to je normalno, da. Koliko članova postoji u vašem bendu? Nas šest. Nas šestoro, s tim što nas četvoro ulažemo naravno u band, gitarista i naša pevačica promenjiva kategorija. Mi radimo sa dve devojke koje su baš kod vas u Grandu, to je Marina Stefanović i Teodora Toković. Aha, super. S njima sve radimo. Uglavnom,
da, nekad i sa Nevenom, ali ove dve devojke su one koje su s nama 99% svirke rade. I mnogo imamo dobru saradnju s njima, mnogo su dobre devojke. Da, pa prosto morate da imate tu kombinaciju muško-ženski vokal. Hajde da idemo da čujemo sledeću pesmu, može? Može. Sanjam te, ili tako? Može, sanjam te. Darko Radovanović, dugo nisam čula. Da li ti noćas trebam čežnjo, da sliku zagrliš mi nežno, prava ljubav jedno, desi se. Kad jedan voli, jedan daje, u pola ljubav manje traje, s jednim krilom ne leti se. Sanjam te, se budim, znaj, još u osmeh pretvara. Suze u sekundi daj, ti me znaš koliko me niko znao nije, pa me traži razloge, sa srcem lako ti je. Za tvoju dušu, pretpostavljam, i za Giletovu su uvek balade ili volite nekad i malo nešto žešće? Ovako uz klavir nekako najviše pašu te baladice. Mm-hmm. Ja uvek volim najviše balade, iskreno. Pašu stvari lagane. Volim sve da slušam, ali najviše na svetu volim balade. A da se smučila muzika? Meni nekada nikada. U nekom momentu? Meni nikada. Stvarno? Ja uvek kad stanem na podijem, na binu, da li je na televiziji, na svadbi, u kafani, u klubu. Uživaš? Uživam, da. Zatvorim oči. Ja volim da kad pevam, na primjer, kad pevam ovako balade, ja ne mogu da mi odmah. Stalno su mi zatvorene oči. Eto, tako pevam. Spavati se. Uspavaš sam sebe, tako uspavljujući tvoj glas. Dobro, definitivno ste uigrani i imate mnogo nastupa. Da li po nekim veseljima, tipa svadbe, rođendani ili nastupi u klubovima? Jel imate probe na nedeljnom nivou? Probe ne... Pravimo probe, ali ne toliko često. Jer nemamo više šta da naučimo, sve znamo da se... Da, pa dobro, i tako i zvuči, ali... Šalim se, naravno. Po potrebi pravim. Širite repertoar. Generalno, tako je, da. Ponavljam ponovo, dosta dugo radimo zajedno, znamo ko kako diše i šta će ko da odsvira i da otpeva, tako da to baš lepo funkcioniše. Je li vam naporno? Pa, ja kažem opet, meni nije. Ja nemam taj problem da kucam u drvo. Dosta pevača ima problem. S putovanjima. Naprimjer, i sa putovanjima i sa glasom. Posle 2-3 dana puknem glas. Ja, naprimjer, mogu da pevam 5 dana za redom i sve mi je okej sa glasom. Da, hvala Bogu. I pušim i nije mi problem. Tako da, eto. Pa dobro, to si baš morao da priznaš ovde. Dobro, nema veze. Ulešalo u duši. Ali kažem, na primjer. Gile, zato ti ne pušiš. Da, više, a ni manje. Elektrosku zamoga. A taj zdrav stil života, je li važan preko radne nedelje kako bi mogli vikendom da izdržite i taj napor i prostor? To Gileta nemojte da pitate, on slabo trenira i to. Ali zato si ti u treningu. Ja samo roleri i šetnje. Roleri? Dobro, roleri su svakom. Jel ideš ono nadu, krugade i to? Da. Dođemo pa super je ruta, ono, 8 km. Da, lepo. 8 km. 8 km kruga. I nekoliko centimetara. Pa mi ljudi u sportu. Ja treniram dosta, da. Treniram, dižem tegove, treniram rekreativno kickboks i tako da, eto, to baš dosta dugo. Ne znam, u teretani sigurno 15. godine. Pa, to je odlično. 2-3 puta nedeljno. Nekad ne stignem da idem svake nedelje od obaveza, naprimjer sad leto je malo teže, ali volim da istrčim, naprimjer imam lepo dvorište, pa radim vežbe u dvorištu i tako da, eto, super. A iskrena? Iskreno ti kažem, ne pazim, ja sam gurman. Pa dobro, ali ne vidite ti to, nadomestiš za trening, potraši čovjek, da. Ali volim da jedem, znači, ko mi kaže da iskreno pazim, mislim svaka čast, ja ne mogu. Kad ti stavi neko na svadbi, ono, ajde, odbije sad. Da, ti imaš, vi u stvari imate svake nedelje svadbu, da. Da, da.
Gilemu voli pohovano, kaže. Pa dobro, Gile nema šta ne voli. Možemo sad da čujemo moju omiljenu pesmu. Kako da prekinemo ovu konverzaciju? Pa je omiljena. O da. Parni valjak. Parni valjak. Može, može, može. I nama je jedna od omiljenih dana. Baš mi je drago. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u posteli puno šećera. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme zamoli, da li čovek sve, pa sve na kraju preboli. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama, budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj tvoje dodire. Dosta čekanja. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarome i buđenja u postelji punoj šećera. Nešto iskreno da kažem, dugo nisam čula da ovako neko dobro izvodi ovu pesmu. Svaka kora parna valjka, znači svaka čast. Vi ste nam sad nahvalili strašno. Da, baš sam se naježila. Ja se ježim svaki put kad čujem Marko kako pevali i ti, ali Marko glas, ajde osviraš klavijatura, nekako zvuči. Mislim, ne sviraš, tako isto. Da, zaista vidi se da dugo sarađujete i da ste pobjednički tim. A Maskembal, ili to volite da slušate i pevate? Možemo i to, možemo još par lepih pesmica. Da, ja to obožavam. Sve su sve predivne, romantične, emotivne pesme. Adil je jedan pevač koji isto, eto, njega obožavam da slušam. E, i on će biti uskoro u našem kafanskom momentu, čisto da eto, obavestimo naše gledalce. Pozdravite ga puno, znamo se mi, pozdravite ga puno. Znači, dečko ubija kako peva. Slažem se, da. I kulturni fin. Jes, kao i vi, tu nema šta. I što je retkost. Dobro, da. Hoćemo maske? Ajmo. Može. Kad me jutro pogleda, sve sam osim sebe ja, a ne bi bila potreba da može slep da progleda. Ti si dobra u mom zlu, živim ko da još si tu i ne dam te nikome. Kaže sve da još smo par. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti, za može luda ostravi. Moj život je mali maskenbal, ja nosim osmeh kao
kao stvar, dok laže sve da još smo par. Naj, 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 naj. Popiću malo vode. Imate sreću u najmanju ruku što mi niste komšije, ali bi svaki dan kucala na vrata kada peva i sviraj. Ja uhodim inače tako. Ne, tu smo uvek za saradnju koja je super, gde je pozitivna energija, kao što smo i pričali sve. Jeste, da. Zvučite fantastično. Ako si ikada ponovo udam, zvaću samo vas. Samo zove. Samo zove. Zove. Ne, ti možeš da slaviš razvod kao na gospođi što je slavila. Da, pa, je... ima nešto sam pa skoro gledala. I ja sam to gledala. Da. Ali neću. Ja bih ipak da se udam. Ne, ja ću kovi, što ste malo pre spominjali, 2 godine unapred muziku. Ja onda, pošto ste vi rekli ste slobodni od oktobra... Ako pukne ta svadba, ako pukne to venčanje, šta ćeš onda? Bože, pa postoji treći put, valjda. Ko se treći, da. Šalimo se, naravno, ali... Jel vi nekako imate povoda privatno da slavite, pretpostavljam da, jel tada isto pevate, svirate, organizujete, ili volite to bude diskretno i konkretno? O, podešava se. Ja sam, na primjer, mojoj rođenoj sestri sad pre par dana za 40. rođendan svirao. Da ju ulepšam rođendan. A koga vi zovete? Iznenađenje je bila. Koga vi zovete za vaša neka slavlja ili koga bi zvali da dođe da vam svira, da vam peva? Ajde da na globalnom nivou. Globalno? Znači da imamo mogućnosti i neko van i mimo granice naše zemlje. I mimo granice? Pa ne. To je pa baš... Pa najde malo, ako da izmaštamo. Ramazotija, on mi je... Kako? Ramazotija. Eros Ramazotija. Da. Ali isto tako, na primer, dečko koji mnogo lepo peva, Miloš Radovanović. Jeste, slušala sam ga. Jako dobro peva, jako dobro uživo zvuči. On... Naprimer, i Sofronijević jako lepo svira sa njegovim orkestrom. Borko Radivojević i njegov orkestar, mislim, kad smo kod Narodnjaka pravili. Da, sad, naprimer, govorimo za Narodnjaki, da, jako lepo. Za naše, da. Jako lepo, da. Kako da ne, da. Mnogo su. Jel imamo mi još malo vremena da poslušamo? Možemo još jednu. Još jednu. Pa mislim, ti imaš konekciju sa... Da, evo jednu pesmu koja... Da, sa višom silom. Koju ja jako, jako volim i jako mi je draga. Baš je dobra pesma. Sve do medalje. Dino Merlin. Odlična pesma. Kad bi osvanuo dan, vedar sunčan, besprijekoran. Kad bi ti rano u san donio mlijeko i kroasan, ti bi tražila više, ti bi tražila kiše, ti bi učinila sve. Ti se smirilo sve, ti bi do podne započela svađu. A lako se ljudi izgube, ali se teško pronađu. Ja samo želim da jedno ti bude jasno za prerano. Jer ljubav je kad sve o tebi znam i sve što znam ti opraštam. Ljubav je kad sve o tebi znam, a ne da te volim nastavljam. Bezbroj agregatnih stanja, da su zvijezde odmah tu, eto baš tu iza tog trnja i granja. Ova je noć rođena, rođena na carski rijez. Šta treba još da učinim? Tužna da učinim
ostaneš jer ljubav je kad sve o tebi znam i sve što znam ti opraštam. Ljubav je kad sve o tebi znam, a da, da te volim nastavljam. Beskraja, kad nema kraja. Ko beskraj nije bojno da uvijek. Jeste vi uživali? Da. Nama je baš nekako proletelo. Baš je proletelo. Ja se nadam da ste vi uživali, naši dragi gledalci. I uvek kad god imate vremena, kad smo mi tu slobodni, uvek smo tu da ovako uživamo. Sljedeći put možemo neke malo brže. Divno, mi smo stvarno, ali baš onako uživali. Pa ja sam privilegovana. Zato što sam danas učestvovala u vašem mini koncertu, stvarno. Mislili smo, Marko, da više nikada nećeš doći kod nas da gostuješ. Smo te prošli put toliko preplašile u studiju. Ali niste što tako mislite. A si ti čak došao i sa giletom, tako da si ti... Sad je dole pojačanje zbog toga. Da, da. I radujemo se. Evo, već možemo zakažemo na primjer sljedećeg mjeseca. Možemo, naravno. Pa da vidite još dva člana. Tu su. I tako, dva po dva i onda dođete. Možemo i gitaristu i sve. E, pa da, to bi bilo super. Hvala vam puno što ste bili naši današnji gosti. Hvala vam od srca i... Hvala vam na Belgiju. Čekamo CD kao band. Vrlo brzo. Ja se nadam za par mjeseci. Za par mjeseci, to je znači posle leta. Pa, hteli smo pred leto, ali... Pre će biti tamo u septembru, krajem septembru. Eto, jedva čekamo, onda ćemo ovdje lepo da promovišemo i svim grandovim emisijama. Hvala vam još jedan put. Hvala i vam od srca. Dok čekamo novi album i ovako za odjevu vašeg gostovanja, slušamo vašu numeru. Sad nešto ono što je vaše, gledate pesmu Spot, to jeste gledamo Spot za pesmu Soba. Soba. Soba može. To, okej. Hvala vam još jedan. Baš kao band. Nema zidova ni vrata. U ovoj sobi mene samo je zahvata. Odkad si otišla tu ništa ne postoji i ja se samog sebe kao duha bojim. Ovde ni poštari mi navraćali nisu. U ovoj sobi mene samo moljci grizu. Od kad si otišla tu ništa ne postoji i ja se samog sebe kao duha bojim. A sećam se i zamišljam kad si po sobi šetala se gola. Sad najlepše godine našeg života pucaju od pola. Tebi je malo sve jer znaš da si meni. Ti je grešna i puna dugova. Nema meni i Bogu, jer drugu voleti ne mogu. Tebi je malo sve i zna, tuđa si Amerika. I druge žene nisu mi pomoć velika. Evo padam sa nogu, jer drugu voleti ne mogu. Vraćali nisu, u ovoj sobi mene samo moljci grizu. Od kad si otišla tu ništa ne postoji i ja se samog sebe kao duha bojim. I pijem sam, i trujem se, i cigarete gasim po sebi. I nebo sad
plače zbog nas, a ti zbog mene zaplakala ne bi. Tebi je malo sve jer znaš da si meni jedina i duša ti je grešna i puna dugova. Nema meni Bogu, jer drugu voleti ne mogu. Tebi je malo sve i zna, tuđa si Amerika i druge žene nisu mi pomoć velika. Meni jedina i duša ti je grešna i puna dugova. Nema meni